I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip na mom kanalu. Danas ćemo otvarati, mislim večeras otvarat ćemo Magical Chest. Kao što vidite, tu je spreman za otvaranje. Daću 5 gemova za njega, ali nema veze. Sad ću snimiti ovu epizodu, ovako kasno, nema veze. Nadam se da ne spavate. Pa ljudi, da krenemo. To je to. 300 9 nešto, 11 nešto, 19 O, 2 sam izvučao. Što je super. Ne, šta je ovo? Ovo ću use odmah. Ovako. Use. A nećemo ovo ništa svirati. Tako da, ajmo da probamo ovo rare. Ne znam kako se zove Saturn. Sad ćemo vidjeti. Evo njega imao prvog. Ovako ćemo staviti. Dobar je ovaj, dobar. Vidjet ćemo šta može napraviti. Stavit ćemo ovako ove male. Neki idu gore. Ovako ćemo. Pa ćemo staviti ovoga ovdje. Ajde, molim te bar jednu kulu, a ne baš. Vujča ćemo staviti tu. Da vidimo što možemo još. Dobro, ajde to. Ova će im posto tu. Ajde. Tako. Sad ćemo, ne znamo ćemo li sad moći. Ne znamo ćemo li. Nećemo. Idemo sa princom. Ovo je veoma slab kao što vidite. Ajde barem jednu. Ajde možeš ti to, Milane. To. Ajde, bravo.
Da. Eto, dobili smo i ovoga, ljudi. To bi bilo to što se tiče ove borbe i otvaranje Magical Chesta. Ako ste željeli, ostavite like, share, subscribe. Do sljedećeg klipa. Veliki pozdrav.